Bogdane, svaka čast na borbenosti, pre svega, cele ekipe i na fantastičnoj pobedi. Hvala. Kakvi su utisci sada, posle ovako dramatične završnice? Pa sigurno da smo još pod adrenalinom, stvarno se jednom, mislim, meni se ovo prvi put desilo ovako velikog protivnika dobijemo, pogotovo što su oni u nekom usponu forme i što su sigurno kandidati za osvajanje Evrolige, ali eto i oni su, i on, njima je falio, ja sam rekao i pre ovog meča da će nam biti dosta lakše da igramo bez Heinza, to je njihov ključni igrač, ja mislim i dalje tako mislim, iako su dobru partiju pružili ovi srpski internacionalci i ništa, čestitao bi sa igračima i zahvalio bi se navijačima na nekoj velikoj podršci. Ispada da ne možeš Partizan tri puta dobiti za redu. Dva puta pravo je ovaj trener. To je on izjavio, tako? Ne. On je rekao da ne može. Kako mi trebaš svoje partije? Odlična utakmica. Već da, drugi, treći za redom. Ja uvek kažem da uvek mogu bolje. Mislim da sam u početku pravio dosta greške i mogu da je mnogo bolje. Ne. I sigurno i ovaj poentarski i ovaj ekipno, to sve ovaj na timu. Mislim da možemo mnogo bolje i da mislim da smo mogli da privedemo malo završnicu, da imamo neku razliku 5-6. Ja sam promašio ta dva bacanja opet na kraju, ali dobro, pobedili smo. Tako da se to ne računa. Lakše si dao trojke na kraju da bacanja. Da. Pa znate kako, lakše dati trojku preko ruke nego bacanja ovako ili trojku sam. Zašto? Pa tako je, uvijem, tako je svima. Već je pritisak kad na liniji. Ne, nego ne razmišljaš kad šutiraš preko ruke. Pa nije da ne razmišljaš, i to. Bukvalno, ona osjeća, samo putaš. Opušteno, ko na treningu trojku. A ovo je... Nekom da pobedi. Šteta, vi nemate kadu ko Ana Ivanović da legnete, nego morate ovo. Šta ćemo? Hvala.